Dragi prijatelji, evo ponovo smo znači u nekom stresu i šoku i živimo nažalost od šoka do šoka. Možda sam trebao odmah da reagujem prvog dana kada sam čuo da se ovo desilo, međutim ja se stvarno izvinjavam, nisam mogao ranije da odreagujem. U stanu su mi se uselili moleri, sve mi je tamo zatrpano i kompjuter i sve živo, zato i nisam ovih nekoliko dana bio na Facebooku, tako dragi prijatelji koji smo znači na Facebooku stalno u kontaktu, to je jedan od razloga, Bogu hvala, evo vidite, živ sam i zdrav. Nadam se ovih dana da će sve biti u redu. Međutim, da se vratimo slučaju koji nas je sve potresao. Naime, radi se o slučaju Noe Milivojev. Ljudi, znate li kako se zove ovaj crtanje? Moment, samo mi kako doknem kameru. Ove crtanje, ja obožavam crtaće. Ne znam za vas. Pišite koji je vaš omiljeni crtanje. A ko je zapravo Noa Milivojev? To je jedna poznata tiktokerka, odavde iz Srbije, tačnije iz Kovilja, to je okolina Novog Sada. Ljudi, zar nisam preslatko? Noa Milivojev je rođena kao Đorđe Milivojev. I Đorđe je odrastao sa svojim bratom, ima brata blizanca i sada ima sestricu koja ima svega nekoliko meseci. I još kao dete Đorđe je pokazivao neke naznake da je drugačiji od ostale dece. Tačnije, od ostalih dečaka. Znači, njega nije zanimala uopšte fudbalska lopta, nisu ga zanimale dobre patike, nije voleo da igra te video igrice, on je voleo da se igra barbikama i voleo je da gleda crtane filmove za devojčice. I maštao je o tome kako će postati jednog dana jedna prelepa princeza. Inače, naša država već decenijama obezbeđuje besplatnu hormonsku terapiju, a kasnije i promenu pola osobama koje to žele. To je želeo i Đorđe. Njega su podržali i njegovi roditelji, posebno majka Boba. Najverovatnije po završetku osnovne škole, Đorđe je počeo sa hormonskom terapijom i ušao je u taj program promene pola. I rezultati su bili vidljivi. On već počinje da se pretvara u jednu devojku. Onako kada pogledate sa strane, to je znači neka devojčica. A menja i ime. I postaje Noa Milivojev. I Noa Milivojev, sada kao jedna lepa devojka, počinje korišćenje društvenih mreža i glavna preokupacija joj postaje TikTok. Ona dobija puno svojih pratilaca na toj društvenoj mreži i faktički je sebe nazivala TikTokerkom. Hello ljudi, da li bi dobili ovu maticu? Koji nema dom? Javite se ovdje. Ona tu sa njima deli svoj način razmišljanja, kakve momke voli i tome slično. Ja sada ne znam ko su sve bili njeni pratioci na toj društvenoj mreži, ali pretpostavljam oni koji vole takve devojke, odnosno transvestite, ili transgendere, ili crossdressere. A ako pogrešim nekad prilikom korišćenja ovih termina, nemojte mi uzeti za zlo, jer ih stvarno ne koristim tako često. I nemoj da neko bude uvređen ako slučajno njegovu orijentaciju ne izgovorim onako kako treba. I nakon završetka srednje škole, Noa, pošto nije bila shvaćena u svom malom mestu, želi da promeni sredinu i dolazi u veliki grad. Zapravo dolazi u Beograd. Ljudi, ko hoće da moči sam sobu, neka stavi inbox. Povoljna sam i pouzdana. I počinje da živi u jednom iznajmljenom stanu sa svojom cimerkom Marijom i njih dve su faktički onako prijateljice koje nisu imale tajne, jedna od druge. Međutim, ona želi da upozna dečka
koji je uspeo u životu, za koga svi misle da je straight i da ona kao prava njegova devojka uđe sa njim u vezu, a kasnije, kako je i sama maštala, najverovatnije i u brak. Ljudi, hoće neko vezu sa mnom, ali ozbiljno, hoće neko mi piše u inbox. Takođe je ona tražila i svog partnera najverovatniji preko Tindera, a možda čak i preko Grindera. Ja to sada pretpostavljam samo, ali verujem da je tako. Ali ona je tako svajpujući naletela na sliku jednog mladića koji joj se učinio da je upravo to taj tip koga traži. I stavila mu je srce. I onda su stupili u komunikaciju kako to već sve ide. On je poziva da se upoznaju u jednom kafiću gde dolaze straight mladići. To je nju na neki način uzbudilo. Ona je rekla, ovo je onaj pravi koga ja zapravo čekam već toliko dugo vremena. I u tom kafiću ona upoznaje Ognjena Dabetića, koji je bio 14 godina stariji od nje. Zapravo on ima 32 godine, ovaj mladić se bavio informatikom. On je imao čak i firmu koja se bavi programiranjem. Deluje totalno straight i njihovo upoznavanje za Novu je bilo kao iz filma. Svojoj cimerki Mariji rekla je da je upoznala pravog dečka. I Ognjen je pokazivao takvu sliku straight muškarca nekih mesec dana. Ona je bila presrećna u tom periodu i počinje da mašta da će jednog dana početi da živi u njegovom stanu koji se nalazi u ulici Cara Lazara, broj 11A. Ona zapravo prilikom dolaska u ovaj stan stalno nešto kao ono slučajno zaboravlja od garderobe, to je neka majica, pa zatim zaboravi cipele, onda ostavi neku svoju torbicu, jaknu i tome slično. A u međuvremenu Noa je i svojim roditeljima rekla za ovu vezu sa Ognjenom, pokazala je njima i njegovu sliku. Od samog početka njeni roditelji nisu bili za tu vezu. Zato što im je ovaj mladić delovao kao neko ko je nasilan, namrgođen, stalno ozbiljan i delovao je kao neko ko je spreman da vrši nasilje nad ženama. Čak je njena majka Boba, kada je prvi put videla sliku ovog mladića, ona je rekla, Noa, meni ovaj mladić deluje kao da je psihopata. Ali Noa je u tom trenutku toliko bila zaljubljena u tog Ognjena da ovo što je pričala njena majka, to ne samo da nije dopiralo do njenog mozga, nego nije dopiralo ni do početka njenih ušiju. Ma nema veze. Nema veze. Nema veze. Ona je bila toliko zaslepljena tom ljubavlju i tom vezom da je ona u Ognjenu videla sve na ovom svetu. Ona je tu ljubav pokazivala i na svom TikTok nalogu gde je svoju sreću delila sa svojim pratiocima. Ljubim te i pokrivam krilima plavog goluba, sa njivu te ostavljam u hodnicima sećanja. Sad, prijatelji Noe Milivojev su primetili ogromne promene na njoj. Kao prvo, počela je da puši cigarete, a kasnije da pije i alkohol. Čak su primetili da se čudno ponaša u pojedinim trenucima, pa su mnogi od njenih prijatelja sumnjali da je počela da konzumira i neke narkotike. Što će se kasnije i ispostaviti da je izgleda bilo zaista tako. Koje droge koristite? Droge? Ne, ja se ne drogiram, folklor je moja droga. Muškarac koji primorava svoju partnerku, bilo da je ona obična žena ili transgender, da koristi alkohol ili narkotike, je zapravo control freak. Ma nema veze. Nema veze. Nema veze. Znači, on želi da ima potpunu kontrolu nad tom osobom. I to apsolutno nije dobro. Čim čujete od strane vašeg partnera
ajde još jedno piće, ono treća za sreću i tome slično, pa posle toga ajmo još jedno, ajde probaj ovo, probaj ono, završavajte tu vezu jer ona vodi u totalnu izolaciju i upućuje vas samo u jedno ropstvo i jedan maltene ropski položaj prema onom ko želi sa vama da manipuliše. Hvala ljudi, radila sam na radnju klas. Kako se čini? E sad, jako je nejasno zašto neki straight muškarci pokazuju veliko, baš veliko interesovanje ka transgender osobama. Navodno je to zbog toga što su transgenderi ženstveniji od obične žene. Znači, više deluju kao lutke, da ne kažem kao barbika. Ali ja bih ipak rekao da ti straight muškarci vide transgender osobu kao nekog koji će pristati da bude totalno potčinjen. I upravo zato što nije rođen kao žensko, oni smatraju da će ta osoba za njih učiniti sve. Da radi sve što traže od nje, samo zato da bi je i dalje smatrali ženom. Jer bez obzira što su ove osobe promenile pol, negde u dubini njihovog mozga ostalo je nešto, rekao bih, virus nekog pogrešnog muškog shvatanja žene. I te osobe smatraju da će njihova ženstvenost biti veća ako se ponašaju malte ne kao robinje. – 87% muškaraca koji promene pol bavi se prostitucijom, jer po mom mišljenju oni i pored toga što su promenili pol, u podsvesti im je ostalo muško razmišljanje. Evo, pitajte bilo kog onako baš mačo muškarca, šta bi bio kad bi bio recimo rođen kao žena? U 90% slučajeva reći će vam da bi bio prostitutka. A zašto? Pa zato što oni upravo tako doživljavaju ženu. E sad, čime se ona bavila, znači ja to ne znam. Pretpostavljam da je bila poštena i da nije ušla u onaj procenat od 87%. Ja sam imao prilike da upoznam Elektru Elit, osobu koja je promenila pol, koja se bavi muzikom, estradni umetnik je i koja otvoreno za sebe kaže da se bavi prostitucijom. I ona mi je lično doslovce rekla ovako, na zapadu 80% transgendera se bavi prostitucijom. I ja sam kao muškarac imala ženu, imala decu, Bogu hvala, kaže imam ih i sad, imala sam i dobar pravi muški posao i čim sam postala transgender, počela sam da se bavim prostitucijom. Ja kažem, a zašto? Pa kaže, zato što mi je to odobrio moj emotivni partner. A ja kažem, a da li te on prisilio slučajno da se ti baviš prostitucijom? Kaže, ne. Moj prvi kontakt sa prostitucijom bio je u Španiji na jednom našem zajedničkom letovanju. Ja sam se vratila posle izlaska u grad i donela sam $1400. To je otprilike polovina plate u Švajcarskoj. I onda je on rekao, pa dobro, ako ti to tako dobro ide, bavi se prostitucijom. Tako da ova dama, ona se sada i na televizijama bori za legalizaciju prostitucije u celoj Evropi. Da li je u pravu ili ne, ja sada ne bi da se bavim njenim aktivnostima i njenim željama. Evo recimo ja, da sam se kojim slučajem rodio kao žensko, ja se nikad ne bi bavio prostitucijom. Ja bi recimo bio učiteljica ili nastavnica istorije. Hoće da budem vaša učiteljica. Nek se vrlo. Biće vaša učiteljica engleskog jezika, povoljno. Statistika je toliko surova i podaci govore da transgenderi mnogo više doživljavaju nasilje
od strane sredine u kojoj žive i od strane svojih emotivnih partnera, nego osobe koje su rođene kao žene. 74,6% transgendera trpi nasilje. I Noa je doživljavala nasilje od svog emotivnog partnera. I trpela je. On je nju tukao čak i svojim štakama. Jer gospodin Ognjen je koristio štake, sada ne znam da li zbog neke povrede ili jednostavno je imao neki trajni invaliditet. E sada, ja pretpostavljam da je on upravo tim štakama i pretukao nesrećnu Nou. Te večeri, 17. juna 2023. godine, kada je Noa došla da sa njim definitivno raskrsti i da uzme svoje stvari. E sada ja ne znam šta je to svim ženama u glavi. 90% malte ne slučajeva kada su u pitanju raskidi, dešava se da partnerka odlazi po svoje stvari. Pa molim vas, daj, prosvestite se. Pustite sada patike, cipele, tašne, mašne i haljine i zapitajte se da li jedna majica koju ste kupile na nekoj rasprodaji tamo u nekom tržnom centru vredi više od vašeg predivnog života. Pa mislim, suvišno je govoriti. A ako vam je baš zapelo da vam on vrati tamo te neke stvari jer ste toliko vezane emotivno za njih, neka vam to pošalje kurirskom službom. Nemojte biti naivne, ne idite mečki na rupu. Jer mečka kada je najranjivija, tada je najosetljivija i najopasnija je. Muškarac koji gubi svoju partnerku, bez obzira da li se radi o rođenoj ženi ili transgenderu, on je u tom trenutku pun naboja negativne energije i samo jedna reč u njemu može izazvati takvu eksploziju nasilja da će isto sigurno rezultirati femicidom. I ovo što se desilo Noji samo je još jedan dokaz da po stvari nikad ne treba ići kad raskinete, pa makar se to radilo i o nakitu. Ljudi, ja vas molim vas, nemojte da me poređujete sa dotičnom osobom. Ne znam što vam pričate i smorili ste, molim vas prestanite. A zašto su zapravo Noa i Ognjen raskinuli svoju turbulentnu i nasilnu vezu? Zato što je navodno Ognjen, prateći aktivnosti svoje partnerke na društvenim mrežama, naišao i na neke TikTok egzibicije na kanalu TikTokera Kengura. Tako, Buraz, vidiš, ja sam kod tebe, Buraz. Nema plakanja, pički plaku, bit ću Ken bolje, najopasniji ikad u Beogradu. Ja tog mladića ne poznajem, ali gledajući te njegove TikTok objave, došao sam do zaključka da on ne poštuje ni samog sebe, a kamoli neku osobu koja je s njim u kadru. Ti ljudi da te vole, ti ljudi što streamuješ pred njima da te vole, rekli bi ti da ne radiš to, rekli bi ti da ne radiš to. Sve, prošli put smo te vodili na leče, svaki put. Nemoj javno to da radiš, nemoj javno to da radiš, nemoj javno to da radiš! Smijete svaki, nije danas dobro, znaš. A vidiš da opet javno priča nešto što ne bi trebalo da iznosi javno. Žena je poludela skroz. Jer ono što sam ja video i čuo govori da ne samo što on nije poštovao Nou, nego ni Noa nije poštovala samu sebe. Koliko ima godina? 18, brate. Boje da si dao biza tipa šipu. Ne znam, brate, ja ne ljubim i ne jebem to, brate. Mogu samo... kažeš? Moram da kažem to, pa jebi ga, ja sam iskren, takav sam. Ne može samo da mi ga popuši.
Ne, kinut ću da vidim da nema Adamove jabučice. Ajde pokažemo. Šta pokažeš? Da, hoćem misli da nema Adamove jabučice. Ćemo pokažemo. Hajde, dam pogledam. Vidiš kameru? Daj mi ruke. Šta ti dam? Kameru, da mi pokažem. Znaš te, daj mi samo da mi... Ne, da ti ti pokažeš. Ne, da vidi ovo. Šta? Vrat. Pokaži, daj mi. Znaš Adamove jabučice? Moje mane ima tetovaža. Ne, Adamove jabučice. Gdje mi jabučice? Mora naplaćujemo, ne može za džabe, ne, mora da se naplaćuje. Ja ne znam šta vi mislite o ovom snimku, mada postoji i ta mogućnost da ga je Noa namerno snimila da bi zapravo nervirala Ognjena Dabetića. Jer mladi ljudi danas tako funkcionišu na tim društvenim mrežama. Pa čak i po cenu da osramote sebe. Ona želi zapravo da zada niski udarac i bol onome koga ona voli. To je tipično žensko ponašanje, ali ne treba preterivati. Ne treba se snimati. Treba zadržati malo svog ličnog dostojanstva i poštovanja sebe same. Jer ako se snimite, kasnije to nikada ne možete da poreknete. Ne možete da kažete, ja nisam bila s njim. Ako ste se snimile i on je to video, tu je kraj. Što dalje od njega? Kakve stvari, kakve rasprave, ko je kome kad kupio čokoladu, tortu ili možda bombonjeru. Da ne idemo dalje, parfem i tome slično. To je sve prošlo. Želim se obratim povodom ovog profila. Išla na Ronaldo 1K, tako da se mi zabranite i družimo se na live-ovima i bit ću redovno. Tako da follow me. Noa je tog 17.6. uveče trebala da ide sa svojom cimerkom Marijom u jedan poznati gej klub. Ali pošto je cele prethodne noći plakala zbog raskida, ona je ipak odlučila da ne ide i da ode do svog bivšeg partnera da bi uzela svoje lične stvari, odnosno garderobu koja je ostala u njegovom stanu. Pre odlaska se javila svojoj mami Bobi i rekla je da ide kod svog momka. To je bio zadnji razgovor između majke i ćerke. Nije pričala detalje i razloge odlaska, a i to nepričanje detalja je isto velika greška. Morate majci sve da kažete, pogotovo kad imate 18 godina. I pogotovo ako je neka krizna situacija u pitanju. Raskid sa emotivnim partnerom je zapravo stvar koja se ne sme kriti od roditelja. Jer roditelji su uvek i zauvek vaša prva linija odbrane. Pa tek onda policija i druge institucije. I Noa je dakle otišla kod Ognjena i od tada joj se gubi svaki trag. Nije se prvo javljala na telefon, posle je telefon postao nedostupan. Mnogi njeni brojni pratioci, a imala ih je boga mi dosta, na tom TikToku, postali su zabrinuti šta se dešava sa Noom, gde je ona, ali najzabrinutija je ipak bila njena majka Boba i naravno članovi porodice. Jer oni su osetili da se Noji desilo nešto strašno. 18. juna cimerka Marija, kao savesna prava prijateljica, odlazi u policiju i prijavljuje Nojin nestanak. Čak je i sa svojim drugom Dušanom otišla u ulicu Cara Lazara ispred broja 11A, ušli su u dvorište da bi došli do stana gdje živi Ognjen, zvonili su, lupali su na vrata, ali niko im nije otvarao. Pa su zatim otišli do obližnjeg kafića da pitaju da li se Noa pojavljivala, jer svi su je znali iz viđenja zbog onih specifičnih roze kikica koje je imala. Međutim, konobar im je rekao da on Novu nije video, ali će im sigurno javiti ako se bude pojavila. I ništa. Niti je ko zvao, niti je ko javljao. Majka Boba je prijavila i ona Nojin nestanak.
Naravno, ona se interesuje šta se dešava sa detetom, da li policija ima nekih informacija. Međutim, dobila je odgovor da su policajci otišli do Ognjenovog stana, da su obavili s njim informativni razgovor i da su dobili odgovor da se Noa tog dana uopšte nije ni pojavila kod njega i da on uopšte ne zna šta je s njom i da je sada i on jako zabrinut. Policija je otišla, rekli su u redu je, nema problema. Međutim, nešto im je tu bilo sumnjivo i policija, bez obzira što kaže doviđenja i tome slično, to ne znači da je to stvarno doviđenja. Oni su otišli i kod komšija i jedna savesna komšinica je rekla policiji da je ona videla devojku sa roze afričkom frizurom koja je došla ispred Ognjenovog stana, lupala je na ulazna vrata da bi počela i da viče: Ognjene, molim te, pusti me unutra, želim da uzmem svoje stvari. To je trajalo možda 20-30 sekundi, a onda se pojavio Ognjen na ulaznim vratima i dozvolio je toj curi da uđe u stan. Posle toga se čula jaka svađa koja je u jednom trenutku utihnula i ta ista komšinica je rekla da nakon toga više nije videla tu devojku. I policiji je naravno sve bilo jasno. Prismotra nad Ognjenom je trajala 20 dana. Policija je operativno radila na terenu i ono što je zaparalo jednom policajcu uši, to je izjava jednog prodavca iz lokalnog marketa koji je zapravo rekao da nestanak ove devojke ga pomalo podsjeća i na slučaj Ane Volš. Nestala je poznata tiktokerka, a njen bivši dečko svakog dana u njihovom marketu kupuje po nekoliko litara sone kiseline. Ne može da kupi veću količinu odjednom zato što se malo otežano kreće zbog štake, ali 3-4 litara svakog dana. Policajac je rekao: dobro, hvala. Ispričao je to svom šefu i oni su 6.7. upali u Ognjenov stan da izvrše detaljni pretres sa ciljem da pronađu tragove DNK koji bi ukazali na eventualno nasilje nad nestalom i traženom Noom Milivojev. I kad su ušli u kupatilo, imali su šta i da vide. Tamo je bila gomila plastičnih kutija za čuvanje zamrznute hrane po 10 litara zapremine, koje su bile naslagane jedna na drugu. U jednoj od njih nešto je bilo što je podsjećalo na ljudsku glavu. I u svim tim kutijama nalazili su se ostaci iz masakriranog tela, potopljeni u kiselinu. A u velikoj crnoj kesi video je da je zapravo to ostatak lobanje sa kosom, a u zamrzivaču pronađen je komad kože sa tetovažom leptira. To je bila Noina tetovaža, koju su svi njeni prijatelji dobro znali. A šta je zapravo Ognjen uradio sa Noom? On jeNou prvo udario svojom štakom i kada je ona pala, uzeo je jedan produžni kabel koji mu je bio na podu, stavio je oko Noinog vrata i zadavio je. Kada je bio siguran da je ona mrtva, otišao je do kuhinje, sa kuhinjskog pulta je uzeo veliki mesarski nož i sataru. I on je ovu devojku isekao na komade. Sve ostatke njenog tela spakovao je u plastične kutije, koje je u tom trenutku imao, a ostatak je poručio preko dostave kurirske službe. Slučaj Ane Volš kao da je inspirisao i ovog našeg beogradskog monstruma. On je, gledajući Brajana Volša kako pravi klasičnu grešku pri prikrivanju krivičnog dela tako što je bacao Anine delove tela po
obližnjim i udaljenim na kraju krajeva deponijama, a znajući isto da je otpad sa Vinčanske deponije ne ide odmah u spalionicu, nego ga prvo prerade uigrane ekipe sakupljača sekundarnih sirovina, odlučio je da se on tela otarasi na jedan drugačiji način. Znači, kupit će sonu kiselinu, sačekat će da ista istopi ostatke tela i sadržaj prosipa u kanalizaciju, odnosno u WC šolju. Kožu sa tetovažom koju je policija pronašla u frizu najverovatnije je hteo da zadrži kao trofej, iz kog razloga to samo Ognjen zna. I pretpostavljam, pošto je sve priznao policiji kako je uradio, reći će i razlog zadržavanja kože sa tetovažom leptira. Forenzičari su malte ne celog dana radili uviđaj. Iznosili su ove kutije sa ostacima Nojinog tela malte ne do kasno u noć. Sve je to otišlo na sudsku medicinu da bi se uradila DNK analiza i da bi se potvrdilo da se radi zapravo o traženoj Noji Milivojev. I kada slušate ovako mene, ovo šta sada pričam, i kada se malo prisetimo šta nam se sve dešavalo od Nove godine pa do sad, stičemo utisak kao da živimo u Sodomi i Gomori. U paklu neke surove klanice gde nam svima preti opasnost da ne daj Bože jednog dana postanemo ćevapi. Ja sam prosto zgrožen ponašanjem današnje omladine. Čini mi se kao da oni žive van kontrole, u nekom sasvim drugačijem univerzumu od ovog u kome mi živimo i gde je po njihovom merilu vrednosti ljudski život stvarno baš jeftin. Setimo se samo koliko su života TikTok challenge-i odneli. I ovom surovom ubistvu kumovao je TikTok. Samo ću vam toliko reći. Posle hapšenja Ognjen je priveden u policijsku stanicu gde mu je određeno policijsko zadržavanje od 48 sati. On se nije branio ćutanjem, priznao je znači sve, izveden je pred tužioca i određen mu je pritvor do 30 dana. Po članu 114 za krivično delo teškog ubistva iz ljubomore i bezobzirne osvete. Sada, u toku trajanja tog pritvora u istražnom zatvoru, Ognjen Dabetić će biti i veštačen na sudskoj medicini da bi se utvrdilo i njegovo psihičko stanje. Šta će biti kasnije, vidjet ćemo u toku sudskog procesa. I to bi za sada o ovom slučaju bilo sve što se tiče ove večerašnje emisije. Naravno, pratit ćemo tok dešavanja, ali bih voleo da čujem i vaše mišljenje, šta vi mislite o svemu ovome i da isto kao i dosad napišete u svojim komentarima. Ali odmah da vam stavim do znanja kao napomenu da pakosne komentare neću objavljivati. Do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.